Idemo sad igrati Micro Battles. Jej. Ok. Aha, znači... Banovo admin. Baš super. Da ću morat da igram Micro Battles. Ha, gleda Bull Bell. Ili Micro Battle. Ne znam. Nisam htio pročitat. Zapravo je teksteo. Please wait for the game to start. Please wait for the game to start. Šta sad? To je Bull Battle? Really? Bye. Samo ne ga čekat. Ne može. Šta ti da pravim? Šta pravim? Što toliko treba? Ništa, ja ću ovo premata. Jej, počelo je. I šta je sad tema? Time thing. Amazon, šta piše? World Lobby. Šta? Valjda treba nešto napraviti. A, sokole, znači treba napraviti nogu. Znači treba mi veću kod. To je bijelo wool. Bijelo, zašto nemam wool? Napokon našao sam wool. Black wool i tražim spider. Ja sam Christmas. Sam spider. Što nema toga? Gdje si tu? A vjerovatno da nisi s tim da... Ok, ne sam mislio, ali ne može. Izgubili smo da dosta vremena, zašto sam mislio. Znači, previše sam mislio. Zašto moram misliti? Zašto ne gledam? 3 pitanja. Žal 2. Stvarno. Ja ne znam, eto. Men mora da me diskonekta i server. To je ne mora ni normalno igrati, evo na Bull Battle opet. Ajde, tako. Šta ti govoriš? Štitar. Nisam vjerovatno. Ajde, ima vamu. Što puni mi treba da mogu igrati. Eat up the giant. Ja pa to ne provati. Ne. Pizza. Brzo, znači trebam bowl. Treba mi onaj crveni karpet. Žuti karpet. Crveno ovo i stained glade. Ne mogu naći clay. Zašto nema nikad tako lagano. Hoćeš to poslušati? Ajde. A ne. To je nešto dobro. Ne baš. Nije ništa dobro. Pizza. I kako ja sada napravim pizza? To može meni neko objasniti. Nisam kuhar. Ajde to biti dobro. Što ja lažem? Kako će biti smeđa pizza? Aj baš. Imamo... Treba pizza napravim pizza? Bar mislim. Evo pizza. Mislim. Ako ne nalazimo, tu,
onda će trebati odnosno žutoga, samo 3 minute. Zapravo to je dosta, ali opet moram požuriti. Možda mi ostane vreme. Morat nešto dodati. Ne sam ja toliko glupo pravljene pice. To baš čudno. Stvarno je čudno. Eto pizza. Mislim, pizza malo čudno. Malo su žute. Ovo pobjedi, onda sam prekrasio. Stvarno ne razumijem šta ja ovo pravim. I zašto ovo uopće izgledam? Da li ovo izgleda? I ako bude pobjela, onda će opet. Ne baš ozbiljno, ali možda se i upiti. Koja normalna pizza na zemlji izgleda? Ako je iko jeo picu, ovako je stvarno ne, onda to nije pizza. Valjda jest, ako ne. Ja ću napraviti udrno koje se prelja, neću napraviti koje se prelja, ja ću se onda upropastiti, jel tako je? Šta mogu raditi, mogu psuti jedan stavno, tu bi što dobro izgleda. Šta mogu napraviti? Mogu mi napraviti peć. Zašto? To neće ništa napraviti. To je lažno. Sam sebi, evo vidite. Samo da start vuti i onda ćemo da dobijemo tu istu. Kao muško pa da vidimo. Znači, žutova sir. Pizza će više biti žuta, nego crvena. Daj, ketchup, to ide na pizzu. Ja pravim ovo, baš. Ovo je pizza od koje se povraća. Ja slijepim. Stani, idem da izgleda ljepša pizza. Znači ovdje ću uvijek staviti green stainless clay. Ja ovdje dati green. Napraviti nešto napraviti što brzo. Nešto ko budem napraviti prepasilo. Ništa. Taj čop. To će poslužiti. Ne znam da šta. Šta je ovo? Ne kažem da ono je loše, ali ovo... Very bad. To će biti. Ok, evo. To je odlično. Mislim, ovo ne mere biti bolje, vidite. Preji. Sada ću se krašati. Ovo sam ja lud. Mi smo napokon došli na svijet. Ja sam je ovo isto very bad. Very bad. Kad ćemo stići na more? I šta je ovo? Okej. A potrudio se da će ti okej. Lijepo izgleda, ali... Da se nešto što ovdje piše.
Jao, moje. Nemojte mene gledat, nisam ja Legendary, evo stavi Legendary. Moraš kliknuti u crvenu. I ko je pobjedio? Ne, ovo će biti okej. Jako se nisam sjetio za ovo zašto. Da. To je znači ono je pobjedio. Ja odustajem, gotovo, neću više igrat ništa. To je bilo to. Pu.